mislim, par ljudi su ovdje čuli, vidjeli i tako dalje. U smislu, jedna od glavnih stvari, kada biste, da biste bili uspješni u ovoj vrsti posla, ovaj posao nije lak. Znači, ovaj posao nije lak, ali je jednostavan. E sad, da bi čovjek uspio u ovom poslu, mora da ima jasno svoje zašto. Zašto nešto radiš? Tako da kada ti god neko nešto kaže negativno, a takvih ima puno, koji će reći neko nešto negativno na osnovu sopstvenih loših uverenja, na osnovu uverenja toga što je njihovo okruženje to njima reklo, na osnovu uverenja nekih programa koji su dobili kao deca i tako dalje. Znači, generalno negativna sredina, negativne su, pogledajte recimo vesti na novinama. Vesti na televiziji, to su sve negativni naslovi, pogled, zašto? Zato što ti naslovi privlače pažnju. To je negdje u ljudskom DNK, znači on ide i da vidi da se to, on se boji, vidi, voli da se uplaši nečeg, da se to njemu ne bi dešavalo, tako. Jednostavno, mi smo programirani da bolje reagujemo na negativne stvari nego na pozitivne. E, zato mi, da bi bili uspješni u ovom poslu, šta radimo? Znači, mi moramo sebe da programiramo, ali tako, da vidimo nešto dalje, da imamo neki cilj, da to želimo da postignemo i zato moramo da imamo svoje zašto nešto radimo. E, ja sad ovdje hoću da vam pokažem jednog čoveka koji se zove Vladimir Popović, on je u drugoj kompaniji, on je u kompaniji MBA. To je inače jedna od najstarijih kompanija koja se bavi network marketingom, da kažemo izmislila network marketing, jedna od najvećih kompanija na svetu. E sad, ono što ja hoću da ovdje čujete jeste poruka koju on šalje, tamo najviše pozicija se zove Dijamant. Nije baš najviše, imaju još i više, ali prvo ono, kažemo, značajna pozicija koju svi žele, zove se Dijamant. E, i hoću da čujete sada njegov stav i njegovu, da kažemo onako, pešu, njegovu strast ka tome da postane Dijamant. Sad, saslušajte, nije toliko bitno šta piše, nego da čujete kako to izgleda. On jest dijamant, tako? On jest, da. Inače, on želi da plati. I on je jedan od dva dijamanta u Hrvatskoj. I to su jedina dva dijamanta na području Exiju. Inače, ovo je jedan od velikih njihovih treninga. Ja sam bio jedno. Ovo je fantastična atmosfera, fantastični treninzi. Fantastična kompanija, mislim, ništa drugo. E sad, čisto da oni su, ono kažem, možda imaju neke proizvode fizičke koji su sad nama nisu. Da kažemo, toliko interesantni, ali poslušajte. Slušajte s koliko vere, s koliko želje, sa koliko vere on to o tome priča. Ja sam stavio kući to i da savjet sam došli da zatvori to što ga slušati. I da znam. Sam prozvan, blizam, pitao, jedno pitao. Opet bilo me. Da. What's your dream, man? Meni cijel dan ovo zvoni u ušima. Strasti snovi. Dok sam gledao, ja sam razmišljao pa kako jednostavno šta su me snovi. Sve. Ne, what's your really dream? Da sve ovo je o tome da razmišljam šta su mi se stvarali u snovi. Na njegu dok uzdruje kada je rekao recimo 7 razloga zašto radiš ovo posao. 7 razloga zašto radiš. Želim biti dijamant. Želim biti slobodan. Zato što želim biti milioner. Ja sam opet pratio na to zato što želim biti dijamant. Zato što želim biti dijamant. Samo sam to govorio, zato što želim biti dijamant. Biti dijamant. To što
to razumije što znači bit dijamant. Sve što treba je treba da se ne pustiš ljudima iz svijeta da ti ukradu snove. Da ne pustiš da razni prosječni ljudi koji ne znaju šta bi htjeli utiču na to da ti prekineš svoju misiju. Trebaš sjesti u auto i trebaš voziti kilometre. Trebaš voziti kilometre i tražiti svojih 6 pravih ljudi. Gdje god te put vodi dok ih ne nađeš, moraš naći 6 pravih ljudi. Kad je pričao to na engleskom, nije mi trebalo prevoda ni malo. Držao me za rame, rekao mi je, drive the miles, man, drive the miles. Hvala Bogu da mi je zet kupio golfa prije 6 godina za 2500 maraka jedinicu golfa žutog koga se sjećaju svi ljudi koji su u prvom redu. Hvala Bogu da sam s tim golfom mogao doći od Ljubljane do Pule i da je eventualno tek u Puli puko i počeo se dimiti ili tako nešto radi. Hvala Bogu. Sve što vi trebate je to da kad ste u autu, kad ste u autu sami sa sobom, kad vam rade te emocije, kad se sjetite tog Rokija kako se penje, kad se sjetite na svoju djecu, ako vam radi auto, naravno, da se ne pustite saboterima u glavi, da razmišljate samo o tome kako jedino što je važno je dati svojoj familiji, sebi ono što želiš, a to je u dijamantu. Da želiš vrijeme i novac. Da si umoran, bolestan od toga da radiš za druge. Da si umoran, bolestan od toga da radiš za ništa. Da si bolestan od toga da ti drugi govore šta trebaš. Da budeš slobodan, da budeš dijamant, neovisan, ni o kome sa strane, ama ni o kome sa strane. Da možeš dati svojoj djeci bez da se opravdavaš. Ne može ovo, ne može ono. Može, ako ja postanem dijamant, može sve što moje dijete poželi. Sve što ja moram, moram voziti kilometre, moram držati oči nad svojim snovima. Sve što mi treba je da sam povezan sa svojim sponzorom, zato što moj sponzor zna gdje ja vozim kilometre. I svako toliko da mu pošaljem poruku, da mu se zahvalim, zato što znam da je sa mnom. Sve što mi treba je da jedan čovjek vjeruje u mene da ja to mogu napraviti. I kad je najteže, kad se vraćam sa nekog odvratnog plana gdje su te izgazili ko zadnjeg štakora, zato što si mislio nevjerodostojan, zato što nisu razumili ideju, zato što si došao prehlađen, nedovoljno jak, kad je najteže, kad dođeš do toga da li pije ili ne bi odustao. Uzmi si kasetu. Uzmi si kasetu svog najdražeg nekog koga slušaš, stavi kasetu i ne daj okolini da te pobjedi. Jedina misija koju ima svaki od nas. Go Diamond! Dakle, ovome ne treba bilo kakvo objašnjenje. Evo, bilo se ježi. Znači, ja se ježim, ovo od kad sam prvi put čuo. Čuo sam, što se kaže, možda ima i 5-6, ne znam, više, možda više godina. Puno puta sam slušao Vladimira Popovića, fantastičan čovjek. Znači, jedna od dva osobe u Hrvatskoj, uopšte na prostorima XU, koji je postao taj, da kažemo, jedan od najviših pozicija, a to je dijamant. I to je ono što se osjeća. Da li osjećate onu veru u njegovom glasu? Da li osjećate ono njegovo srce koje kaže, znači i on je imao problem i kaže kad te zgaze kao posljednik štakora i tako dalje. Svi mi imamo problemi. Taj dijamant je naišao na to što su mu rekli ne. E, tad je važno da imaš svoje zašto, tad je važno da imaš vezu samo sa jednom osobom koja veruje u tebe, a to je tvoj sponsor. To je tvoj mentor. Znači, to je ono što u suštini ovaj posao čini jednostavnim. Ovaj posao, kaže, nije lak jer se borimo protiv sebe, protiv svojih strahova, protiv svojih loših uverenja, ali imamo uvek tim ljudi koji su zainteresovani da mi budemo dobri u ovom poslu. Okej, upravo zato sad da smo napravili ovu sledeću predavanje koje se zove Tri lonca. Zašto?
sve saradnike koje imamo i koje ćete imati, svrstavate u tri lonca. Kao što mene neko svrstava, znači svako svoje saradnike svrstava u tri lonca. E sad, ovo uzmite, prepišite, izuzetno je važno, prvo, da znate u kom ste vi loncu vašeg mentora, to je prva stvar, drugo, da znate gde ćete vi da svrstate vaše ljude. Zašto? Mi se spremamo sutra da imamo ogroman biznis. Sad je nas ovde, da kažem, ima nas 10, 15, 20, 30, koliko može. O tako? Međutim, sutra će nas imati 200, 300. Mi i dalje imamo 24 sata. I kad nas bude bilo, imalo 200, 300, imat ćemo 24 sata. Morat ćemo da vodimo računa kome posvećujemo svoje vreme. O tako? E, i onda, da ne biste se o nekog ogrešili, a nekome kome ko ne zaslužuje posvećivali mu vreme, morate strogo da se držite ovoga kako bi vaš biznis rastao na ovaj način na koji treba da raste. Ok? Šta znači prvi lonac? Znači, to su ljudi s kojima, kojima posvećujete najviše pažnje. Ok? I ovo su njihove vrlo precizne karakteristike. Znači, lonac broj 1 su ljudi s kojima ste stalno na vezi, s kojima koji imaju koliko je god potrebno vašeg vremena i koji prave najveći posao. Čuli ste kad je Vlada rekao potrebno je da nađeš svojih 6 ljudi. To su 6 ljudi. Znači ne 6 ljudi iz drugog lonca ili ne 6 ljudi iz trećeg lonca. Potrebno je 6 ljudi iz prvog lonca. Okay? Vrlo lako se može da se pređe iz prvog lonca u drugi, iz drugog u treći, iz trećeg u prvi. Imamo onda 6 ljudi iz trećeg lonca. Ove, to je to, okej, okej, to jeste ideja da shvatite... To je ideja da shvatite gde ste, gde je vaš biznis. Znači, biznis je dobar onog momenta kad imate jednog, dva, tri, četiri do šest, znači šest pravih ljudi koji su u prvom loncu. Budite surovi u definisanju toga ko je u kom loncu. Zašto? Sve što ste vi preciznije definisali u kom je osoba loncu, to ćete znati kako prema njemu da se ophodite, imat ćete više vremena za prave ljude. Jer ako trošite svoje vreme na pogrešne ljude, onda nemate vreme za prave ljude. A na njima, na tim saradnicima jeste, sad kada znaju ovo, u kom su oni loncu i u kom loncu žele da budu. Okej? Okay? E, znači, lonac broj 1, znači to su naši asovi, šta se dešava? Koje su njihove karakteristike? Prva karakteristika jeste da imaju rezultat. Kakav god da je, imaju rezultat. Imaju rezultate. Šta to znači? Rade, uvode ljude, ljudi uvode ljude i tako dalje. Znači, imaju konkretan rezultat. Ok? E sad, izuzetno važno, prate sistem. Ako neko ima rezultat, a ne prati sistem, da li je prvi lonac? Nije. Nije. Zašto? Nije duplikatibilno, nije bilo šta. Znači, jednostavno, nije prvi lonac. Vrlo precizno. Tri, redovni su na treninzima i prezentacijama. To podrazumeva da su na svim treninzima i na svim prezentacijama. Sećaš se što smo pričali? Nema ono kao sad on ceni ovde jesam, ovde nisam. Svi treninzi i sve prezentacije. To je prvi lonac. E? Četiri. Kompanijski događaj, znači oni prisustvuju svim kompanijskim događajima. Svim kompanijskim događajima. Pazite, konkretno u našem timu su najaktivniji ljudi koji su bili gde? Nici. Koji su bili u Nici. Svi ostali, oni imaju svoje, naučili su nešto, videli, dobili energiju i tako dalje. Svi ostali pokušavaju na nekim rezervama da budu, tako? Ali ako stalno vučeš rezerve, jednom ostaneš bez toga. Zato je potrebno stalno da se puni energije. Vidite, ljudi, meni kažu, pa dobro, bio sam ja tim motivacionim, znaš, motivacionim predavanjem. A kad si bio? Pa bio sam, viš, imaju ono, godinu, dve. Aha, a kad si jeo? Pa jutro sam. Što nisi jeo pre mesec dana? Mi jedemo radi energije, ali tako, zašto onda smataš da možda se motivišeš pre 3 godine? Ili pre godinu dana? To ne trebaš, onda jedeš, ali tako, jedeš u januaru pa jedeš sledećeg januara, ne nego jedeš svaki dan. Obnavljanje, da kažemo, fizičke energije, ali tako, isto tako imamo obnavljanje jedne, da kažem, naše duhovne, mentalne energije, motivacije, pranje mozga. Znači, ja, ono kaže, kad kažu ideš tamo da ti ispiraju mozak, da. Treba da mi isperu mozak, od čega? Znači, od svih prljavština koje mi se tokom dana, gluposti koje mi se tokom dana kupe, tako što vidim loš naslov u novinama, čujem neko ko je šta rekao negativno i tako dalje, čujem nešto na televiziji, radio i tako dalje.
Zato, kaže, kad vozite auto, uzmite, slušajte kasetu, to je slušajte CD onoga ko vas najviše motiviše. Svakome od nas je teško. Svakome od nas je nekad bilo dobro, bilo loše. Tako to ciklično ide. Takvi smo, jednostavno, tako je Bog opredelio da mi idemo. E, kada smo dole, tad nam treba nešto da nas izvuče. Da li će to biti kaseta, da li će to biti razgovor sa mentorom, da li će to biti... Ne bojte da se bojite da tražite pomoć od mentora. On je osoba zainteresovana, da kažemo, mentalno, duhovno, finansijski, da vama bude dobro. Ok? Znači, jedina osoba koja je potrebna, jedna osoba da veruje u vas, a to je mentor. I on je tu da vam pomogne. Zato kažem, znači, zato treba prisustvovati svim kompanijskim događajima, jer to je obnavljanje energije. Ja kažem, ako mogu ceo dan ništa da ne radim, da ništa ne dodirnem rukama, ali tako, a ruke će da mi se isprljaju. I šta ja dođem kući? Pre nego što jedem, operem ruke, a ništa nisam dirao. Al' tako? Isto tako, da kažemo, mozak. Al' tako? U toku godinu dana, ili bilo koji vremenski period, u toku jednog dana, ja čujem gomilu gluposti koje prljaju moj način razmišljanja, da bio uvek pozitivan, svež i tako dalje. I znači, što onda radim? Potrebno je negde da odem da me neko izmotiviše, potrebno je neko da mi da smernice. Možda sam krenuo na drugu stranu, zašto? Pa puno, znaš, problemi, porodica, posao, ali tako, da kažem, primarni, klasičan biznis i tako dalje. Potrebno je neko da me vrati na put. Zato stalna veza, znači, sa kompanijskim događajima, sa kasetama, sa CD-ima, sa nešto što vas diže i sa mentorom. To je jedno, redovno zovem mentor, ali da idemo po redu. Izuzetno važno, da koriste proizvod. Znači, prvi lonac redovno koristi proizvod. Znači, mi sad ovdje imamo mešan, neko je išao na treninge, neko je išao na proizvod, neko koristi proizvod, išao na putovanje, na dream tripove i tako dalje, ali jednostavno mi moramo sve da imamo svi zajedno. Zašto? Znači, rekli smo 300, ali tako, 300 Spartanaca. Ali tako? Znači, snaga svih njih jeste u snazi tima. Ali tako? A snaga tima jeste u pojedinačnim veštinama svakog ponosa, svakog člana. E sad zamislite vi da imate sutra vaš tim koji je kao 300 Spartanaca. Da li vam više vredi 300 Spartanaca ili ne znam koliko ono stotina, ali tako, hiljada, oni koji su što grnčari, što ovi, kako je, što su sve bili, ne znam, i grnčari, i kovač, i ovaj i one. Nama treba 300 Spartanaca ovde da napravimo, onaj posao koji nam treba. A vidite, a s druge strane, realno nam trebaju samo 6 ljudi, 6 pravih lidera. E, to ćemo da, i vrlo ćete ih lako prepoznati na ovaj način. Redovno zovu mentora. Znači, redovno zovu mentora. Zašto? Mentor, zašto vi zovete mentora? Vrlo jednostavno, vratit ćemo se. Zato što je ovo sistem. Znači, ovaj sistem mora da bude duplikativan za svakog. Doći će osoba ovde koja ima novca, doći će osoba ovde koja nema novca, ali tako? E sad, ako vam ja izmislim sistem, ok, nalazimo se svaki dan u kafiću i držimo termin, ali tako? Tamo piće neko košta 200, 300, 500 dinara, nekak 3 evra, ali tako? Ja držim danas, ili kad držim 10 termina, to mi je 30 evra. Na 10 termina možda ništa nisam uradio, ja nemam pare to da radim. Ili neko dođe u još težoj situaciji, ali tako? Jednostavno, to za njega nije duplikativno. Znači, kad razmišljate o ideji, ako hoćete nešto malo da skrenete sa sistema koji vam kaže firma, tako, kompanija, jer ona zna za svoj sistem, za taj proizvod, za taj sistem koji ona promoviše šta je najbolje, ima iskustva, ima know-how. Znači, ako hoćete da vidite šta je dobro, onda samo se postavite sebi sledeće pitanje. Imam ideju, hoću da uradim to i to, da vidim da li je to duplikativno. Da li to svaki član u mojoj strukturi može da uradi lako? Ok? Znači, da li svaki moj član može da ide svaki dan po kafićima i drži termine? Ne može? Ćao, zaboravim ideju. Nije duplikativno. E, to isto važi za poziv. Vidite ovako. Ako je ovo mentor, ajde kažem. I sad on ima neke svoje saradnike. I recimo, sutra će da ih ima, da bi on našao 6 pravih, imaće 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? E sad pa je stvarno. Ako bi mentor, znači svi oni treba da zovu mentora, znači oni zovu mentora, ali tako? Zašto? Vrlo jednostavno. Ako bi mentor zvao svakog od njih, to je, mentor bi imao onda, koliko? 8 poziva. Puta 10 minuta, teorijski to je 80 minuta nekog mobilnog telefona. Dnevno.
ja možda mogu, ti možda možeš, a da li neko peti može? Ne mogu, kaže, ja ne mogu da plaćam. Odmah, čao, puca sistem, nije dobro. A svako od njih, ako treba da pozove mentora, koliko ima poziva? Jedan. Znači, svako od njih ima poziva jedan. Što znači, svako može da uradi taj jedan poziv. To je sistem. Nema veze koliko ova osoba zarađuje, koliko... A pa znaš šta? Ti imaš mnogo više novca, zarađuješ od mene, što ti mene zvao? Ne, ne. To je sistem. Znači, mi pričamo o sistemu, tako? Sistem podrazumiva saradnici zovu mentora. I svako ima po jedan dnevno poziv. I šta se onda dešava? Jer vidi, ajmo ovako. Onda će oni, aj ja zovem tebe. Al' tako? Sad će on da ima svoje saradnike. Pričamo o sistemu. Svi oni zovu njega. To je sistem. Al' tako? Jer on i dalje ima samo jedan. I on i dalje uvijek ima samo jedan poziv. Njega će da zove 8 ljudi, on će da pozove jedno. I tamo na 8 ljudi kažu njemu, on kaže gore što ima. I šta se dešava? Cela mreža je u toku šta se dešava. I zato se čujemo svaki dan. E, zato je prva. Zato je prvi lonac, osoba, koja se redovno, znači ovde naglašavam, redovno zove mentor. Ne znači to da mentor nju nikad neće pozvati, naravno to je posao, ali je sistem podrazumeva da se, saradnici javljaju mentori ili imaju samo jedan. A ukoliko mentor njega želi nešto, treba, potrebno, tako da to je da, ali nema mentor obavezu. Pazite ljudi, mentor prema vama nema nikakvu obavezu. I mentor vam ništa ne duguje. Meni moj mentor ništa ne duguje. Ja sam mu zahvalan što mi je dao šansu da čujem za ovo, tako? I što mi je tu kad treba, kad mi treba, ko će ko zove, pa ja njega u mene. Znači, zato kažem, dobri saradnici u prvom loncu su oni koji kad se uključuju imaju puno pitanja, ali ne samo pita, a nema rezultate. Ili pita, a ne drži se sistema. Ili šta god, pitam, aktivan, tako dalje, a ne ide na treninge. Ćao, nije prvi lonac. Zašto? Zato što, jednostavno, oduzet će vam vreme. Znači, ima tu oni koji se, da kažemo, kao kriju, oni su kao dobri saradnici, kao prvi lonac, a jednostavno to nisu. E to morate dobro da procenite i ovo su vam tačne stavke po kojima ćete proceniti da li je on dobar saradnik, da li je on prvi lonac ili nije. Najviše vremena se posvećuje ovom. Idemo drugi lonac, čisto da biste videli razliku. Znači, on ima neke rezultate, ali su slabiji od ovih koji imaju koji su u prvom loncu. Vidi, on ide, pored ovog sistema, on izmišlja neki svoj sistem. Te pokušat će ovako, te pokušat će onako i tako dalje. Znači, šta to radi? Već ima devijaciju. No tako, već nije prvi lonac. Te? Nisu redovni na trenizima i prezentacijama. Što znači, nije posvećan, sećate se fast start treninga. 365 dana, držim se 9 stavki, od toga je stavka broj 3, posvećenost prisustvovanju svim prezentacijama i treninzima. Čim on nije tu, znači evo, i onda se dešava, znači on odmah odlazi. Znači, nisu redovni na treninzima i prezentacijama, ono mi je jasno. As i osobe iz prvog lonca uvek na svakom treningu, čao, uvek na svakoj prezentaciji. Zašto? Pa time se čovjek bavi, on je prvi lonac, on je odlučio, on pre svega, ono što smo rekli, on zna zašto. Jer ja ako ne znam zašto, pa što ću da sedim ovde svako večer? Ili na svakom treningu? A jedna od prva stvari koju smo radili na Fast Start treningu je bilo, odredite svoje zašto. Zašto radite ovaj posao? Jer kad vam neko kaže to ne valja, to je glupo, to je piramida, to je prevara, tako, šta god već on svoje uverenja vama prebacuje i da kaže ko će, neće, a vi ga gledate i setite se svog zašto to radite, a njegovo je da kaže šta on želi. Znači, vaše je samo argumentovano i na kraju ako ne završe, ako vam je teško, vi znate zašto radite ovaj posao. I doći će. Zato kažem, moj posao nije lak, jer se borimo i moramo mi da se menjamo. Ali je jednostavno. Ljudi, evo imate, gde ste vi dobili ovako upustva? Jesi ti dobio, Milane, upustvo da vodiš firmu ovako? Jedan kod, nikad. Znači, zato je on, nije lak, jer se borimo protiv sebe, ali je jednostavno. Ajmo da to da uradimo. Znači, evo, dobijamo, što se kaže, upustvo za upotrebu saradnika. Evo ovako, znači, idu na neki kompanijski događaj. Znači, negde dođe, negde ne ode i tako dalje. Ljudi, ovo je biznis. Ovo nije hobi. Biznis podrazumeva i investiram ono što treba da investiram. Tvoja firma, bez obzira da li je profitabilna ili nije profitabilna, ali tako? Kad bi došla država i rekla, duguješ taj porez i ti 1000 evra, znači, koje njih 10.000 evra, koje nemaš odakle da nabaviš, ili ovo šta bi radio, bi nabavio?
Ne pita se uopšte, naravno da bi nabavio, ne pita se uopšte hoću, neću. Biznis podržava ili biznis taj. Isto tako i ovde, ovo je ljudi biznis. Ako ga tretiramo kao biznis, on će biti biznis. Ako ga tretiramo kao hobi, šta je hobi? A dobro, ne moram danas, umoran sam, danas neću da radim svoj hobi, pa tako? Ne bih išao sad na ovaj događaj. Ne bih ovo, ne bih ono. E, to su stvari koje jednostavno ovde moraju da se uoče. Znači, nisu redovni na trenizima i prezentacijama. Šta radi ovo? Idu na po neki kompanijski događaj. Neredovno koriste proizvod. Kako bih rekao, svakome od nas mora da bude cilj, ako hoće da bude ova osoba, da bude cilj da koristi svaki, da ide na što više putovanja. Alo ljudi, treba da idemo na putovanje jer nam je to posao, pa to, mislim, to je dobro. To nije loše, pazi to, zamisli da imamo neki drugi proizvod. Sad ću se snima da smislim koji bi proizvod mogu biti. Znaš, mogu bilo lako da mi padne na tvoje dneš. Pa moraš da koristiš taj proizvod. Šans. Ele, znači moramo da putujemo. Mislim, moramo, treba da putujemo, tako? Jer onda, verujte mi, to isto raste motivacija ide. Jer vidi se tačno, ja pošto gledam po timu, gledam razliku između onih koji idu na događaje, na putovanja, gledam razliku između onih i rada, između onih koji idu na treninge i oni koji idu i na trening i na događaje. Tačno se vidi. E sad, zamisli kad bi svi išli, to je 300 Spartanac, to je 300. To je ono što nam treba. To je investiranje. Svi smo mi investirali da bi išli u Nicu. Svakog je od nas to koštao, tako? A to je biznis. Mi investiramo. A pazi sad ovo. U bilo kom privatnom biznisu, ja kad sam imao privatan biznis, meni nije bilo problem da kupim kamionsku gumu 400 eura. Kao to ovako, i po zaboga pukla guma, znaš, naišao čovjek na armaturu i pocepao kamionsku gumu 400 eura. To je normalno da se plati 400 eura. A šta, nije normalno da ja odem da platim svoj trening od 400-500 eura. Da li će mi više koristiti ta jedna guma ili će mi više koristiti trening koji će meni ostati ceo život? Ili, normalno je da zamenim ulje na mom motoru, za Boga, da ga održam na mom automobilu, tako? Da održavam motor, da sve to kako treba, a to što ja nisam bio na nekom treba, dobro. Ipak mom automobilu treba potrebno je redovna zamena ulja, znaš? A meni nije toliko neophodna edukacija i tako dalje. Jer ja ću ne znam na koji ću biti energije da se napojim i tako dalje. Okej? Mislim, stvari su logične, znaš, ali se mi ponašamo nelogično, jer kod nas u okruženju normalno je da platiš zamenu ulja, a nije normalno da ideš na seminar. I još za Boga da platiš seminar, nenormalno. Vi plaćate treninge, ili kad vam kažu ljudi, ovaj posao, ja da radim ovaj posao, ja treba prvo da investiram nešto, da bi mi oni dali mogućnost da ja radim. Pa ti uvijek investiraš nešto, recimo kad radiš u firmi. Da li radiš prvo 30 dana da bi dobio možda neku platu? Pa si tu investirao nešto? Samo da. Kupiš dva odela, kupiš... Kupiš odelo, kupiš cipele, kupiš onda markicu za pre... To je autobusku kartu, sve pre nego što si investirao. Ova, i pritom radiš za drugog. Ovo je tvoj biznis. Okej? Znači, idemo investirati. E, pazim, onda ću, posle ću vam reći koliko se posvećuje vremena drugom loncu. Ljudi iz trećeg lonca, pričam sve o saradnicima, ljudi koji su platili da uđu i koji su tu. I kao imamo ih na spisku, kao imamo saradnike, u stvari, realno, sad ćemo da vidimo šta imamo, tako? Nema rezultat. Ne prati sistem. Ne posećuje trening i prezentacije. Ne ide na događaje, ne koristi proizvod, ne čuje se sa mentorom. Da li mi stvarno imamo tog saradnika? Ja imam. Može da nas upravi. Znaš, to su stvari, ljudi. E sad, pazi ovako, zamisli sad ako ne znaš tačno, a on te dobro maje. Znaš, ima neki koji su majstori da te maju. Šta to znači? Da ti traži vreme, da ovo i da... Znaš, zato što, mislim, svašta smo imali, uključit će do toga da recimo Marina kaže, mi smo imali, stavljaj pričam, svim pričam, i nema njega, naravno da je bio u trećem loncu, i pojavlja se čovjek, zove Marina, posljedio sam vreme i kaže, Marina, znaš, nešto se ne osjećam dobro, ako bi mogao malo motivacije. Si nakon ko psihoterapeut. Daj malo kao, pa se čujemo, ko zna kako. Kaj je lubac, lakaj,
Znaš, kao taj malo, znaš ono. 30 dolari kreću. Bravo, upravo to, znaš. Ako bi moglo, znači on je od toga shvatio da to, on ima jedna osoba veruje u mene. No tako, jedna osoba, to je mentor i tako dalje. E, ali da vidimo šta je. E sad, što se tiče vremena, znači jasno vam je da osoba broj 1, to jeste lonac broj 1, imaju apsolutno onoliko vašeg vremena koliko je potrebno. Jer takve dve osobe u našem sistemu vas čine bogatim, a šest osoba vas čine da budemo da imamo izuzetno, izuzetno velike biznise. Ok? I'll make you rich and make fortune. Mi nemamo tu distinkciju, nemamo tu razliku. Znači, šest pravih ljudi mogu da učine da imate neograničeno veliki biznis. Da imate neograničeno dobar, fantastičan lifestyle. Da putujete svaki mjesec dana, da idete na svake treninge to što organizuje kompanija. Ono što je karakteristično za ovu kompaniju, što ja nisam gledao drugi, a to je da na svakom seminaru, na svakom treningu, dolaze ljudi koji su najviši u sistemu i sve vreme slušaju trening. Koji su čuli po ko zna koliko puta. Zato što se uvijek čuje nešto novo, zato što uvijek nauče nešto novo. I svi su sve vreme u sali, to je izuzetno jedno poštovanje. Ne ono kao ti držiš predavanje, ja sam otišao pošto znam ja to, znaš ono. Ne, nego ja sled tu i ti držiš i ja opet nešto naučim novo i opet je ono što se kaže aplaudiram zato što sam nešto novo naučio. To je neka kultura, e to je ono što mi treba da postignemo i ono što ćemo i mi ovdje da imamo. Znači, generalno to znači da pratimo sistem. Znači, osobe prvog lonca imaju apsolutno koliko je god potrebno vaše vreme. Jer šest ljudi ne, ali ako se šest ljudi drži sistema, da samo oni vas zovu, oni neće da konzumiraju puno vašeg vremena, izuzetno je važno, jer ova osoba nema ona puno vremena da konzumira vaše vreme kako ne treba. Ona mora da radi svoj deo posla, tako? Jer za Bog ima tu, znači prate sistem, a sistem zna se, znači koliko predstavljanja programa dnevno i tako dalje. Zato? E, znači, koliko god je potrebno. E, vidite, slabe ove osobe, drugog lonca s njima se čujete jednom nedeljno. Jednom nedeljno utvrdite, znači šta im je plan za tu nedelju, otakno, koliko prezentacija, koliko saradnika, d. I sljedeće nedelje vidite šta je od toga uređeno. Međutim, ako je osoba u drugom roncu i onda počne da postaje redovan na treninzima, počinje da prati svoj sistem, tj. Zaboravi njegov sistem, ali tako, idu na kompanijske događaje, u kojem je dolonac on prelazi? Ide gore u prvi lon i odjednom ima više vaše vremena. Jedinu negativnu stvar koju vama mentor može da uradi jeste da vas liši svog vremena. Znači, ne može vas opustiti sistema, ne može da vam da otkaz, ne može bilo što, tako. Jedino što može da vam uskrati je svoje vreme. Osoba koju mentor uskrati svoje vreme, u 99% slučajeva je završila. Energetski. To je neka metafizika. Znači, jednostavno, zato kažem, znači, borite se da budete u prvom lonu vašeg mentora. Mi se borimo, znači, Marina i ja, mi imamo, svaki dan se čujemo našim Aflanom iz Amerike. Te šta je, te kako te drži nas u fokusu i tako dalje. Tu se uči. Zamislite da imate ono što se kaže, imaš, evo, Neša, majstor kung fu-a, ja neću njega da pitam, nego ja sam vežbam. Šta je bolje? Ili da kažem nešto dobro, be, kako ovo? I opet pitanje da bi naučio. Pitanje, to je sigurno nebino, evo, on zna nebino uči. Jer neke stvari ne može ni pokriti, tako da. Zato kažem, ne možete neke stvari tako što da su vaše logike, tako da. Koristite mentora. Mentorom je najvažnija osoba u ovom biznisu. Apsolutno najvažnija. I ako vam se ne dopadam ja ili vaš mentor, uvijek ima neko gore koji će vam se dopasti. A ako vam se niko ne dopada, onda možda je problem u vama. Možda. Najčešće. Veliko možda. Da. Ok, znači, koliko god treba vremena, jednom nedeljno, osobe treći lonac, to su one, čuju se eventualno na neki kompanijski događaj, ako dođu, ćao, zdravo, kako si, dobro, i to je to. Zašto? Pa ako pričam s njim, nemam vremena, pričam sa drugim lancom. Koliko god. A tek nemam drugo naviča sa prvim lancom, no tako? I onda ćete vidjeti koliko jednostavno uz malo angažovanje radite u stvari pametno, a ne radite naporno.
Jer vidi, ako se on ne pojavljuje na svakom treningu, na svakoj prezentaciji, a onda me nešto pita, ja nemam vremena jer moram da pričam s tobom koji se pojavljuješ na svakom. Važnije mi je s tobom da obavim razgovor nego da pričam s njim, a tako? E, to su stvari, onda ćete vidjeti kako to jednostavno ide prirodno i onda on, a on, i on će onda osjetiti da jednostavno nešto ni u redu neće, znaš, nema vaše energije, nema vaše vreme. I jednostavno ili će da promeni lonac ili će izaći iz sistema. Jer koliko nama realno koristi osoba u trećem loncu? Nema rezultat, ne prati sistem, ne posećuje treninge, prezentacije, ne ide na događaje, ne koristi proizvod, ne čuje se sa menom. Onda će vratno prestati i da... Pa mislim, realno, da. Realno, on nema nikakvu šansu u ovom biznisu, ali realno, da li je on u ovom biznisu? Ne, on je samo platio učlanjenje, na ogromnu žalost, ali tako, u stvari šta, on je kupio nadu. Znaš, jer to je ono, kao kupuješ, ima na internetu, ljudi često kupuju koje kakve proizvode koje im govore kako da zarade novac na internetu. I onog momenta kad ga kupe, tu su završili. I oni, zašto? Zato što se osjećaju dobro u periodu dok odlučuju da ga kupe, dok prate taj proces tipa ono kad ide launch, kupe ga i kao imaju onda još par dana, kao dobro su imaju onda jedno 10-15 dana da su se dobro osjećali i više i ne pogledaju proizvod. Proizvodi su 2000 evra, 2000 dolara, ja sam kupio i takve proizvode, i oni su rekli da svega 5% ljudi pogleda ceo proizvod do kraja. Ej, ljudi, daš 2000 dolara i ostaješ sa strane. Unbelievable, neverovatno, ali eto, takvi smo ljudi. Znači, takvi smo ljudi. Sada je važno u trećem uncu samo napomeni da traži u dubini čovjeka. E, da, bravo. E, zašto je ovaj sistem dobar? Jer vidite, recimo, ja sam bio u sistemima gde, na primjer, ja sam bio u sistemima gde, recimo, ti si moj neki tamo, ajde da kažem, neka moja dubina, ali tako, i ti dovedeš nekog asa. Ali tako? A ja, zarađujem razliku između moje i tvoje pozicije. Da. I sad, ako je on as, ja nemam interes toliko da radim sa njom, jer šta se dešava? Ja tebe moja dižem, je brzo, da. Tebe dižem, imam osjećaj da radim za tebe, što nije normalno, ja želim da radim za sebe u mom biznisu, ali tako svako za sebe u određenom biznisu. Međutim, ja onda pomažem njoj, jer ona vredi, ti nećeš da, a tebe dižem do sebe u sistemu i u jednom momentu praktično izbijam sebi, a gradim karijeru. Takav sistem. E sad, ovaj sistem je fantastičan, zašto? Ajmo da kažemo, idemo. E sad, šta se dešava? Znači, ovo sam ja, ovo si ti, na primjer, je li tako? I sada, ajde da kažemo, ti si uveo neke ljude, i evo ga ovde as. Vidi, ja sad imam, i ako je on prvi lonac, je li tako? Ja imam interes s njim da radim kao da je moj direktni. I bilo gde da je u dubini, znači ništa ja ne gubim to što je on kod tebe, al' tako? Je okej, ja pomažem tebi, gradim ovde tvoju, al' tako? Grana se to tebi, imaš ti što se kaže na svojoj levoj strani ljudi, ali je to generalno moja desna strana. I znači bilo koga da nađem, evo i ovaj, u dubini, ja imam interesa da radim sa njim. Da, to je super deo. To je fantastično, vidi, znači, ja imam prvi, da bilo sa u 86. 30.000 nekoj dubini, nađe čovjek i da radi kao da je moj direktor. Ljudi, to je fantastično. Ako imam prvi lonac, nema, imam vremena koliko je god potrebno. Propustimo ga, znači, kroz ove filtere, pa tako. Aha, jeste, znači, sve to radi, odlično. Bez obzira gde je u sistemu, radimo. Znači, jedna osoba ovde, realno, jedna osoba ovde, koji rade, su vas načinili bogatim osobama, finansijski slobodnim osobama. Šta to znači? Da imate rezidualni prihod veći od vaših troškova. To znači biti finansijski slobodan. Kada imate biznis ili rezidual, to je jednom što ste jednom nešto napravili, vam donosi toliko novca da je taj novac veći ili jednak vašim mesečnim troškovima. Ljubi, obično ne znaju šta je finansijska sloboda. To je finansijska sloboda. Znači, ne radite ništa, jedan biznis pokriva vaše troškove. Vi ste slobodni, ne morate da radite za taj novac, okej? To je to. E, zato je ovo sjajno. Zato vam kažem, naučite da podelite ljude, pre svega,
definišite sebe gde ste. Znači, bez emocije u dubini svog uma, u tišini svog uma to definišite, gde ste za vašeg mentora i vidite šta možete da uradite. A vrlo vam je jasno šta možete da uradite, jel tako, vrlo jednostavno. Ok? E, s druge strane, ajde da kažem, imamo ovde ljude koji nisu iz Beograda. Naravno da ne očekujemo da ti budeš redom na repetitivnim prezentacijama ovde, ali vrlo jasno očekujemo da imaš redovno treninge i prezentacije tamo. Jer ti si lider tog područja. Naravno da moraš da budeš u prvom lomcu da bi bila lider. Ok? I naravno da treba da se drži, a ne onako pa do za Boga. Jer ako kaže, ako nema treninga tamo gde ste vi, napravite ih, vi ste ti. Nije ih bilo ni ovde pa smo nešto napravili, nije ih bilo ni kod Peđe pa je nešto napravili, tako da. Nije ih bilo u Singapuru, nije ih bilo u Izraelu, nije ih bilo u Kipru, na Kipru, nije ih bilo u Grčkoj, nije ih bilo. Kaže, biznis. Svaki biznis je predodređen da ne uspe. Znači, nisam pogrešio. Znači, svaki biznis je određen da ne uspe, predodređen da ne uspe, a mi, koji smo osnivači tog biznisa i oni koji ga držimo, smo dužni da napravimo sve moguće radnje kako bi taj biznis mogao da funkcioniše. Jer, recite mi, koji je biznis predodređen sam po sebi da uspe? Da li bi Coca-Cola uspela ako nema distribucije? Da li bi Coca-Cola uspela ako nema reklame? Tako, sad kao Coca-Cola. Aj napri Coca-Cola i stavi je kod sebe kući. Ili u svoj raj. To jest, ili u svoj fabrici. Šta s njom? Ako je ne, razumeš? Znači, mora sve da se naprave preduslovi da bi to funkcionisalo. Znači, zapamtite, svaki biznis je predodređen da ne uspe. A naše je da napravimo sve moguće akcije i da preduzmemo sve moguće aktivnosti da on uspe. Ok? Znači, tvoj biznis sad se dešava, znači u Kragujevcu, ali tako? I sad šta se dešava? Ti moraš, on je predodređen da ne uspe. Ako ti sediš kući, ne ideš na treninge, ne radiš ništa od toga, šta će biti s tim biznisom? Može bude koliko god je dobar, ali tako? On neće uspeti. Ali, ako ti preuduzimaš sve moguće radnje, to su ove, i ono što je iza njih potrebno da bi se ovo funkcionisalo, znači, on će uspeti, nema greške. Pritom, imaš više nas, finansijski zainteresovanih, moralno, kako god, emotivno, da ti uspeš. I realno ne bi imala logično nikakvu šansu da ne uspeš, jer ima puno nas zainteresovanih finansijski, emotivno, moralno, da ti uspeš. Ok? Znači niste sami, ljudi. Rekao sam, ovo što smo... Gde god da si u sistemu, ima neko ko je zainteresovan da tebi bude dobro. Nije bitno koja si dug, ti možeš budeš ovo. Vidi, svi mi ovde, vi koliko ljudi iznad mene su zainteresovani da ti uspeš. Pa recite mi u kom biznisu ima toliko ljudi zainteresovanih da vi uspete. Pa imate ono što se kaže u svakom prijatnom biznisu, kako kaže moj prijatelj. Kaže, idem u grad da čujem kako mi radi firma. Pošto znaš, ovo čuješ kao firma propada, ja sam znaš za koliko naših biznismena sam čuo da propaduju, evo već 20 godina propaduju. Znaš, mislim, zato vam kažem, znači jednostavno, to tako funkcionira. Vi ste ovde i mi smo svi zainteresovani da budete. Ja bih želao da ste svi vi svakome u prvom loncu. A imate, ja sam, put šta treba da uradite da budete u vašem loncu. A s druge strane, ovo je nešto što smo od početka pričali. Kad smo imali fastal trening, imamo onih, znači, 9 tačaka gde tačno kažemo šta treba da se radi. To je to, ništa, smo napisali nešto novo. Ništa. Samo se ovoga držite. Znači, ljudi, sam dio koliko je sad tamo 10 minuta, pa prezentacija, znači, definišete prvo u kom ste vi loncu, ok? Naučite ovo i onda kad uđe čovjek u vaš sistem, vidite u kom je on loncu. Ok? Definišete to i imat ćete fantastične rezultate. Ok, zahvaljujem se na pažnju i na vremenu, toliko za večeras. Ćao! Ćao! Slušali smo Marino, samo da znaš. Pa jeste? Da. Evo, Milan se ježi. A? Šta ne smiješ da kažeš? Šta da kažeš?